Dobar dan na CTV. 12 čas od skoro ili 12.36 veki mine. Sakap malce da se snimam, da nešto kažem vrska novata pesna na IQ što je predstavao Makedonija Eurovizija. Mislim da ka Vali Voj pasme na vistina mnogo jaki. I može nešto ki napravim ko Bugare što postoji neku dobru uspes i četvrto i prvo mesto. Inače pesnata na IQ što je odi na Eurovizije na vistina top napravljena i sekoja čest na Darko Dimitrov. Sad ću puštam pesna pa vi možete da slušate ta pesna. Kako to sve to zvuči, sad ki možete vidite. Pesna je nešto na vistinu naj. Samo da najdem vakvo. E, deki, puštenema cela da je puštam. Evo je pesnata. A vi možete pogledati. Viralno beš stano. Ja puštam na pol čeka. Така звучи песна. Sve koja čest za pesnata na istina može se kaži da je prva klasa, pesna može se kaži da je prva klasa, da ima nešto šans da se napravi najdobar plasman dosegašnji, zavisi kako će pokrenuti scena i kako će opresati to IQ.
i može se kaži da je dobar izbor napravio ova godina za, za predstavlje koje što je predstavio na Eurovizija. Na istina, pun pogodok, može se kaže. I Molika, Aneta Molika, beše imaš šansi do odijama, mislim da kad Vojra Vistina mnogo dobar izbor napravio. Nema vrska tvačo. I Aneta Molika je kvalitetna pevačka i dobra grupa, ima dobra grupa i, i ona može se kaže da je za vo neko, je, vo neko ravo tima za, koje prašenje ima naravno peje i može se kaže da je podobra od IQ, otin IQ ima drug stil, druga, drug način na peje, drug način nastokra muzika i na vistina šteta što Aneta ne otijama. Mislim da kao voj ova godina imamo pun pogodok za dobar izbor za predstavnik i, i sakam da poželam mnogo sreća na IQ vo, vo na izborotne pesne na Eurovizije što bije vo Portugalija vo Lisabon. Toliko od mene. Prate me na YouTube Ljubav Pepić, barajte Pepić. Ili pa, ili pa čitate viralno viralno.mk, to je moj sajt. Vi, ako, ako barate nešto interesno da vidite na, na internet, neko interesno novost, možete da otvorite viralno.mk. Toliko od mene, čao.